Kako vi, kako? Da, on je fabrikant, a ja sam... Jo, bre, idi, bre, velje! Crna Gora pobediti mora, idemo napred. Jel možemo? Nije, vidim da je. Malo si... Teniska, to imamo sve maj. To mi smo mu još. Petar. Pre svega želim da vas se zahvalim kao domaćin u ime porodice Pavlović što ste se odazvali našem pozivu i okupili ovako značajnom broju. Meni je stvarno velika čast i zadovoljstvo da večeras u ovom ambijentu pozdravim sve vas koji ste prijatelji porodice Pavlović. Veoma mi je drago što ste ovde, da zajedno sa nama podelite naše zadovoljstvo. Dragi prijatelji, sada krećemo, odnosno imamo onaj najlepši deo. Svaku srčnu stvar. Ti vidi. What's going on? Stop making some more. Želi samo I sense it, baby.